kako to održati, kako da postane održivo i trajno? Mislim da je to najveći izazov ljudima. Da, to je stvarno kod problema sa gojaznošću ili sa prekomernom uhranjenošću, odnosno sa držanjem dijete, je najveći problem taj održati tu promenu. To je ono što je s jedne strane je teško, zato što ljudi imaju doživljaj da se dugo odriču nečeg što im je izvor zadovoljstva, a da sve to rade za neke daleke, apstraktne ciljeve, kao što su, ne znam, fizički da budu zadovoljni kako izgledaju, da budu, ne znam, zdravi, vitalni. To su sve ciljevi koji su česti, zašto ljudi uopšte hoće da mršave, ali koji nisu nešto što se je odmah opipljivo, nego je to ljudima udaljeno i teško, pošto je teško opipljivo, jel, u stvari je abstraktno, i teško ih onda to motiviše. Pa kako sačuvati motivaciju usput? Sačuvati motivaciju je jedan od najtežih zadataka i u stvari pomaže to ako prepoznamo kako, šta je ono, da, u stvari ako naučimo kako da pružimo sebi neka mala zadovoljstva usput. Znači, nije loše napraviti neke male milestone-ove do kojih ćemo brže stići, koji su nam onda opipljiviji. I ono što je verovatno najvažnije jeste u stvari pomoći osobi da nauči kako da obezbedi sebi dovoljno zadovoljstva u životu na alternativne načine. Ako je osoba naučila da je važan ili pretežan deo zadovoljstva crpi iz hrane, onda će njoj biti jako teško da se dugoročno odrekne tog zadovoljstva ako ne smisli neku alternativu. Da, to bi bilo kažnjavanje. Da, to bi bilo surovo. Da. A pošto ljudi ne žele da žive tako asketski, nama je bitno da imamo neka zadovoljstva u životu. I onda je u stvari jako važno pronaći šta bi to moglo da budu neke zamene, odnosno šta bi mogle da budu alternative hrani.